možemo da radimo. Vi ste rekli sve okej. Okay. A nego koga? Ko je bio tišto da bitao? Ne znam sve. A ja sam sad došao kod vas, iz vas. Dobro, evo, sad sam ustao, evo. Ako sam radio, sad sam ustao. Ja mislim, ljudi, ovo je moje. Da se pita, ne bi bilo problema. Da, evo što tako. Niste pitali. Ja sam bio kod vas. Ne, dobro bili ste. Nisam bio kući, da li to znači vama smete mi košte kuće? Da vam kažem. Evo sad, pitanje. Mislim, da vam kažem. Nama ovaj deo ne koristi ni za što. I nećemo da stavljamo građevinski materijal, niti ćemo šta da diramo. Radi se o tome. Meni je prišao. Ovo je moje vlasništvo. Da li je red? Samo da pitate da li mogu. A ja sam onda jedan u prolazu kad ste prošli, ja sam rekao Komšovićem ovde nešto da radim, ali... Ja sam rekao, nema problema, pa, izvolite raditi. A eto, vidite, vi... Pa evo, izvolite raditi ovo. Mislim, zašto? Izvinite, gospodine, ali... Znači, kod mene...